Pirotski sportisti oprezno polako na otvorenom počinju pripreme za predstojeću sezonu. Rukometašice ženskog rukometnog kluba Pirot na prvom treningu posle duže pauze rukometno su za početak zamenile fudbalskom loptom. U ove nedelje će sasvim lagano da bude, jer ipak je ovo ostavilo traga 5 meseci. Pitanje je koliko koja je radila, mi nismo imali mogućnosti dati sami karantini i sve ostalo. Posle toga smo nešto kao planirali da krenemo i sa letnjom školom, sa devojčicama i malo sa prvom ekipom, međutim opet je taj drugi talas naišao i onda smo stopirali sve. Naš rukometni savez je imao sastanke, donosio neke odluke, pomerao je prvenstvo, trebalo je krajem septembra, sad su pomerili za 10. oktobar. Naravno, to još uvek ništa nije zvanično, nama još uvek dvoranski sportovi nisu dozvoljeni, zavisi od kriznog štaba, od konsultacije sa stručnim licima, lekarima i naravno Ministarstvo omladine i sporta kad bude to, da tako kažem, aminovalo da možemo da uđemo u dvoranu. Tošićeva ističe da devojke orne ulaze u trenažni proces. Kakva će biti dinamika rada, zavisiće i od odluka Rukometnog saveza, ali i Republičkog kriznog štaba, kaže Tošićeva i dodaje da ženski rukometni klub Pirot već sada ima rezervnu varijantu. Ako se u tom nekom periodu i dozvoli ulazak u halu, naravno, još bolje. Ali, kažem, ako i ne bude tako, da se mi pripremimo, možda će negde u septembru, krajem septembra, reći da mogu dvoranski sportovi. Ja još uvek mislim da će to biti sve bez publike, čak i ako nam se dozvoli, ipak je ovo kontaktni sport, mnogo je kontakata, mnogo je tog nekog dela da je verovatno si oni malo plaše da nam to dozvole, vidite, da fudbal je ono što je na otvorenom. Ali, kažem, iskoristit ćemo sve blagodeti, znate, već sportske terene imamo previše, naš kej je pogotovo za takve ove, a sa loptom i sve ostalo koristit ćemo omladinski stadion. Na prvom treningu bilo je lepo videti dobro poznata lica Pirotskog kluba kojima će se priključiti i igračice iz podmlatka. Vidite sad i Anitu Čampu, naravno ona rekreativno uvek dolazi sa nama, ništa nije najavila, tu su par ovih devojaka koje nisu prošle godine trenirale, sem Anita Drinić koja nam se vratila, one zbog posla ne, ali ovako svakako im dozvoljavamo da dođu sa nama, jer nama i trebaju tako te igračice da se istrče, da igraju, a za novu sezonu, kažem, imamo dosta devojaka i koje rade, treba da bude izborna skupština koja će sesti sa svakom od njih da pregovara, da razgovara, pa da se čujemo tamo negde možda za 10 dana, mislim da će to biti sve rešeno i da ćemo otprilike znati šta i kako dalje. Tošićeva veruje da će situacija ići na bolje i da će ekipa do 10. oktobra biti potpuno spremna za prvenstvo. Kako će ono izgledati, još se ne zna. Dodaje da bi do početka sezone bilo lepo odigrati i koju prijateljsku utakmicu, što je takođe potpuno neizvesno.